Dame i gospodo, ja pre svega želim da se zahvalim prisutnima koji su došli iz drugih zemalja da nam pomognu da dok mi pokušavamo da čuvamo ovu vatru ovde, da tu vatru raznesu širom Evrope i sveta, jer potrebno je da svi budu svesni da je ovo globalni rat, globalna kriza i da je samo pitanje vremena kad je ko na redu. Nije pitanje da li. I pošto sam obećao da ću da skratim, ja želim samo da ukažem na jedno novo oružje u savremenim krizama koje primenjuje Zapad. To oružje se zovu lažni mirovni sporazumi, koji dođu kao nastavak vojne operacije. Prvo pokuša vojno, kad ne ide, onda daju mirovni sporazum, dok se vojska pomeri, a onda nastanu tamo gde su stali. I ja, da ne bi bilo da govorim načelno, tu je rezolucija 743 od 21. februara 1992. To je rezolucija o srpskoj krajini i dolasku UNPROFOR-a za mir. A onda, tri godine kasnije, napad na krajinu počinje tako što NATO-ovi avioni ruše telekomunikacione centre vojske srpske krajine, ne Hrvatske. Počinje trodnevna operacija. Poslednjeg dana William Holbrook dolazi kod Miloševića u Beograd i iz njegove kancelarije zove Franju Tuđmana i kaže: predsednik Clinton vam je naredio da operaciju Oluju obustavite odmah. Drugim rečima, Amerika je počela, Amerika je završila. Došao kod nas da pokaže punu kontrolu nad situacijom. Ceo mirovni sporazum je trebao da se tri godine pripremi Hrvatska za operaciju. Ovde su draga braća iz Rusije. Je li ima razlike između Minskog sporazuma i ratova koji su sada? Da ne bude da ja tvrdim, gospođa Angela Merkel je rekla: mi smo to uradili da bi kupili Ukrajini tri, u ovom slučaju 8 godina, jer treba je više pripreme za Rusiju. Tako da, ili recimo Dayton, jedan veliki sporazum, donio je mir, ali ostavili su autori dve, kako mi kažemo, srpske kukice. Jedna je, zove se Savet za primenu mira, ne Savet za primenu sporazuma, nego Savet za primenu mira. Pa onda Savet za primenu mira u interesu mira proglasi šta god hoće, derogira sporazum, ili recimo, ostalo je nerešeno da se međuentitetska granica reši u zoni Brčkog. Baš tako piše. Nerešeno kasnije. Kasnije je nastao distrikt Brčko, koji potpuno blokira kontinuitet Republike Srpske i služi za neke buduće operacije. O Kosovu da ne govorim. Znači, rezolucija 1244, ceo niz njenih kršenja, a ona je doneta zato što NATO vojska nije mogla da probije srpsku granicu. I zato što je u Rambujevu od nas traženo da potpišemo okupaciju zemlje od NATO-a i mehanizam proglašenja nezavisnosti Kosova. Mi smo odbili, 70 dana bombardovanja nije dalo ništa, i onda su ponudili rezoluciju u kojoj piše sve ono što smo mi u Rambujevu rekli da je crvena linija. To je suverenitet Srbije i Jugoslavije, piše u rezoluciji. Razoružanje OVK, piše u rezoluciji. Ostanak dela naše vojske, piše u rezoluciji. Amerikanci su predložili rezoluciju. Oni su glasali, prvog dana primene su je prekršili i kršenje traje i danas. I da vas ne zadržavam, briselski sporazum, jedni, drugi, mogla bi sad kad bi to u papirima uzeli, to bi bila ovaka gomila. Svaki je služio da srpska strana ispuni nešto što im je teško i ne ide, da bi druga strana ostala tamo gde je bila i da ide i dalje napred, a da mantrak bude moraju obe strane i tako već. I eto, došli smo do Minska, vidimo znači gde to vodi, i ja samo imam jednu zajedničku poruku, to je, moramo strogo da pazimo kad sklapamo mirovne sporazume.
To je kao kad vojnici rasklapaju minsko eksplozivno sredstvo. Može vam eksplodirati u rukama. Hvala.